Ja, baš. Ljudi, Je. ajdemo dati bud da se javi, jebo maj. Evo da idem bud. Čekaj. Ne prekidate, zovem buđe. Ajde. Audi bre. Ajde, ja. Sam! Kolega je popio! Zbog tebe! Nisam ga sklopio! Alo, jajare! Jero, zovi tamo neke pičke, ajde! Ej. Ajde, rekao buđe, brate, da ne smara, brate. Šta ću da zove? Ajde, zove neke pičke tamo. Čuj. Laj, ej, Kolega pa ne popio, zbog tebe, i to ga stopio, sinoća. Ajde, Tibor, Buđo. Evaj, hoćemo mi piti ili nećemo? Pa daj šta ima. Evaj, pičko. Čuj, šta je ovo? Pararam, parana, ajde, idi zove. Ajde, stvarno, ustrte me, ganulo, dolazi se predaje, Šta je, jaro, jedna? Zovi Tibora, brate. Da tu je Tibor sa nama. Tibore! Baš sam mu pojeli jezik. Vidiš da Buđa te ne čuje, brate, i javi mu se. Alo, jero. Tako volim već da čujem. Neće se javi, kurva. Javlja se jebao, majk, čuj ga, kako se onogo. Alo. Ja ga ne čujem. Kako ne čujete? Tibore! Tibore, isključi se, Tibore, javi se. Brati, ja ga ne čujem. Tibore, dođi tu da ti nabijem čip u dupe, brate. Čuješ ga? Jo. Ajde, još jednom reći nešto, brate. Alo. Znate vi koliko ja vas volim, brate? To si javio se, Javio se, brate. Znate vi koliko ja vas volim, jebe vas u dupe, ja. Do neba i nazad, da? Nemoj. Brate, samo da znaš, ovo ide na YouTube. Ja pijemo ili ne pijemo? Šta? Pijemo, brate. Ajde da pijemo, ajde da se nađemo. Ajde. Kada se nađemo 1700 km? Vidite, kite, hajde, vode. A? Jebat ću vas kada vas vidim, joj, gadno ću vas jebat. Brate, ajde, drkam na što se oko kompjuter, brate, ajde. Kada kompjuter ne pije, jeboti maj. Ajde, ti ćemo postaviti.